Naravno, svako se danas pita šta ja mogu raditi za Esur Laksa. Govorimo, jel tako, pričamo. I raspravljamo, pišemo po Facebooku, jel tako. I na ulemu svalimo šta ulema radi, kako ne reaguje, šta ulema, ne ulema. U redu. Šta je ti možemo raditi? Isto što gotovo može jedan alim. Nikakve razlike. Na pojedinačnom polju, kao individue, možemo uraditi isto. Ali može malo više od tebe uraditi. Jer ko sluša alima i ko je taj koji će se odazvati alimu i ko će imati sluha za alimove riječi i za ono što će on citirati. Gdje su ti takvi? Ja i ti možemo Allahu dovu uputiti. Možemo, ako ima negdje nekakav prikupljanje dobrovoljnih priloga, da prikupimo i da se organizujemo pa da pomognemo našu braću koliko možemo. Šta možeš više od toga? Kaže, vi sjedite sada u džamiji i učite, ne znam, fiksku nekakvu meselu, o nečemu pričate. Ja rab, sad je vrijeme pričati o mi svaku. I sad je vrijeme pričati o hitul mesečudu, sad je vrijeme pričati o potiranju po mestama i. A naš, mi džamiju gubimo. Tačno, u pravu si. A reci mi šta ćemo raditi? To je to je samo ovaj potvrda problema, njegova analiza. Šta je rješenje? Nemaš rješenja ko nije. Pa ja sam bar došao i sjeo u džamiju, naučio se kako ću potrati po mestama da mi namaz bude ispravan. A ti nisi ni tu. Čovjek uradi ono što može. Ja sam zadužen da uradim koliko mogu, da dam maksimum od sebe. Međutim, hoćeš da poletim ja? Šta želiš? Šta to može čovjek uraditi? Danas kaže šta je to, šta si uradio? Dobro, ja nisam ništa. Šta si ti živio? Haj, kazi, šta si ti uradio, a da ja nisam? Dovim. Pa dobro, da li ja dovim, neko ostaje tome između mene i moga gospodara. Ja sam dao, možda sam i ja dao, otkud znaš. Šta si još uradio? Šta si ti uradio, što meni na ovom nije palo da uradim? Da uradim ja koji ti. To je naša slabost kolektivna. Naša kolektivna slabost, sami smo sebe do toga dotjerali i onda kad te pritisne, e onda kažeš ne, hoćemo sad izlaz. Ne ide izlaz tek tako lako. To je ko čovjek, truje se alkoholom, duhanom, godinama i onda kad ga pritisne, kad vidi da je to negdje, da će još malo zakucati melek smrti na vrata, kaže doktoru, ne, rješenje mi daj odmah. Ne može tako.